danas sam bio gusar. Zdravo, ja se zovem Robert. Danas sam s bakom išao na plažu. Prčkali smo se u plićaku. Igrali smo fudbal. Uhvatili smo rak. Baka je zaspala. Ja sam napravio zamak. Bio sam gusar. Kada se baka probudila, ona je bila moj zarobljenik. Naterao sam je da ide u natraške do mora. Onda je ona mene naterala da idem u natraške do kola. I potom smo otišli kući.